Poštovani prijatelji, dobrodošli u Zaboravljene priče. Živeti u Beogradu znači svakodnevno susretati različite ljude, ponekad i čarobnjake. Ima ih zaista malo i vešto su zamaskirani modom vremena. Veliki su znalci raznih tajni i mudrosti, pa retko govore. Skoro sam u razgovoru sa jednim čarobnjakom saznao vekovni recept za zaljubljivanje, čija efikasnost zbunjuje i najveće umove. Postoji jedan kraj u Beogradu u kome je još u 18. veku skoro preko noći niklo više desetina stabala. Čudili su se svi koji su prolazili. Legenda kaže da oni koji su osetili njihovu moć rešiše da se nastane baš u tom kraju poznatom po izvoru pitke vode koji se slivao niz njegova brda. Da bi sprečili okolnu zemlju oko plitkog izvora da se uruši, staviše drveno bure bez dna na njega. Kako je u to doba turski jezik bio na ovim prostorima nešto življi nego danas, iskoristiše reč za to bure bez dna, čubura. Iako danas ne liči na sebe, zadržao je potomke tadašnjih stabala, negujući ih bez prestanka. U svetu ova vrsta ima dosta rođaka. U Americi tilija Amerikana, veoma bogatih i lepih cvetova, ali nažalost bez moći. I na drugim kontinentima je stanje sasvim slično. Jedino na čuburi njeni cvetovi imaju moć. Lokalni biolozi bez formalnog obrazovanja po ugledu na zvanični latinski prozvaše je tilija čubura ili čuburska lipa. Poznavaoci kažu da cveta već kraje maja da bi mirisom obavijala čuburu skoro do sredine jula. Najkvalitetniji cvetovi beru se već početkom juna i postavljaju isključivo na novinsku hartiju u hlad i to najbolje u prostoriju zidanu opekom. Proces sušenja traje nekoliko dana, a zatim se smešta u staklenu teglu poklopljenu hartijom ili pamučnom tkaninom. Koristi se u svim prilikama kada želite da se neko neodoljivo zaljubi u vas. Recept je veoma složen i zahtevan, ali ću ga ipak podeliti sa vama. U slučaju da devojka želi da se mladić zaljubi u nju, mora da svoju kosu opere vodom u koju je čitavu prethodnu noć bilo potopljeno onoliko cvetova čuburske lipe koliko ona ima godina. Važno je napomenuti da deluje isključivo cvetovi koji su nabrani sopstvenom rukom. Pri pranju, izuzev tog čudesnog rastvora, ne sme se koristiti ništa drugo. Kosu je potrebno osušiti prirodnim putem, a nikako fenovima, haubama, promajom ili na neki sličan nasilan način. Kada je kosa uređena, potrebno je pozvati mladića na čaj. Recept je jednostavan. U posudu za čaj staviti 5 cvetova čuburske lipe i onoliko meda koliko želite da vam život bude sladak. On mora biti potpuno prirodan i isključivo kupljen od pčelara na Kalinić pijaci i donet isključivo levom rukom do kuće. Do upotrebe mora stajati na vrhu ormana i uzet drvenom kašikom obrađenom ručnim alatom. Nakon sipanja željene količine meda, sve preliti sa proključalo vodom i poklopiti. Čaj je spreman za upotrebu 10 minuta po prilivanju vode. Prilikom dodavanja šoljice, devojka mora posmatrati mladića pravo u oči. Deluje već nakon prvog utljaja, pa treba voditi računa da u blizini nema radoznalih posmatrača koji će prekinuti poljubac. Ponekad taj slatki poljubac traje i više sati. Srećom čaj oporavlja zaljubljene, vraćajući im osmeh na lice, ukrašeno oteklim usnama i otvarajući put sreće ka vremenu kome nema kraja. Ako želite
da se neko zaljubi u vas, probajte. Koristite samo čuborsku lipu, dorčolske im nisu ni blizu. Do sledećeg susreta sa vama, doviđenja.